Pre otprilike 2 sata, ajde, da kažem ovako, ja sam šećeraš na insulinu. Pre 2 sata mi je toliko pao šećer, ja sam uspeo, pošto aparat za merenje šećera mi je uvek pored mene u krevetu. Ja sam uspeo da izmerim šećer i to jedva sam uspeo da se ubodem u prsti i da potrefim u tračicu koliko su mi se ruke tresle, jer mi je šećer bio 2. Znači, ja nisam bio sposoban da vidim od niskog šećera, nikoga nije bilo kod kuće, žena je bila na poslu. Ja nisam imao snage da ustanem i odem na drugi kraj kuće do kuhinje da uzem šećera i vode ili bilo šta slatko. Ono što sam mogao jeste da napipam telefon i s obzirom da mi vid bio toliko pomućen, nisam mogao da otkucam nijedan broj, niti tražim nekog imeniku, nego kako su onako velike tipke, otkucao sam 194, hitnu pomoć. Kad se javio tehničar, doktor, šta li je već, ja skoro da glasa nisam imao. Rekao sam samo, molim vas, ja sam dijabetičar, šećer mi je toliki, ne mogu da ustanem, adresa ta i ta. Na što mi baja odgovara, idite i pojedite nešto slatko. Ja ponavljam, nemam snage, nema mogućnost, nema ko da mi doda, ja ne mogu da ustanem iz kreveta, znači ja jednostavno nemam goriva u telu, ne postoji mogućnost da se ja pomerim i sam sebi pomognem. Znači, molim vas, ja ako i krenem da ustanem, da krenem, ja ću pasti dole u komu. Pošaljite nekoga. Ta i ta adresa, vrata su otpučena, samo nek uđu, vratno će me naći u nesvesti, treba samo i da glukozu. Na šta mi čovjek odgovara, vi niste u komi, vi možete sebi da pomognete. Znači, verovatno očekuje da sam ja mogu da nazovem, ali tek kad sam u komi, da imam sposobnost da, znači, zovem dok sam u komi. Oni koji ne znaju, šećer kada pada, što više pada, to ste sve nemogućni, nemate snage, gubite čak i orijentaciju, moć govora. Kad dođe do nekog minimalnog nivoa šećera, vi ste možda i svesni, možda i niste okoline, iako ste budni. Čovjek mi to kaže, vi niste u komi, vi možete da pojedete slatko ili šta mi već rekao. Jedan od simptoma niskog šećera je bes, da tako kažem, gde sam uspeo da skupim tu bes i da mu kažem, rekao, ako uspijem sebi da pomognem, doći ću i pobiću vas. Tim rečima, gde je on rekao, vi pretite, pa poslaćemo vam policiju. Ja kažem, druže, šalji ih, par će mi oni pomoći. To se znači dešava pre neka 2 sata, novosadska hitna pomoć i čovjek mi je spustio slušalicu. Da nije igrom slučaja naišao moj prijatelj i komšija, a ja ovdje u komšiluku ne znam puno, se tek doselio, i da me nije našao u polusvesti, ja bi verovatno sad ležao u komi, a pitanje da li bih dočekao da se supruga vrati s posla, pošto vraća tek za 3 do 4 sata.
Znači, čovjek iz hitne pomoći je odbio da pošalje pomoć, nabeđivao me kako ja sebi mogu da pomognem. Rekao će mi poslati policiju, ok, to je sasvim opravdano, bar bi mi oni pomogli, i onda mi je poklopio slušalicu. Znači, 21. vijek, a svedoci smo da je bilo sada onih problema s hitnom pomoći, što su oni rekli, kad su oni zvali za ženi poprica, kao kaže pa. Da vidite s kakvim ljudima imate posla, kada zovete hitnu pomoć i koliko su spremni da pomognu. Kažem, najviše je srećan taj drugar, dao mi je šećera, tu sam već malo i došao sebi, pa sam pozvao prijatelja koji je trenutno u Nemačkoj, koji je vozač hitne pomoći, koji je putem Vibera pozvao hitnu pomoć ovdje iz mog sela. Pa su došli, izmerili mi šećer koji je bio 2,2 tada, gledali mi EKG i sve ostali, hvala im puno na tome. Eto sam htio da podelim s vama, znači, kako postupa neko ko bi trebao da vam pomogne, da vam kaže ko te pomozi sam sebi, nisi u nesvesti. Toliko, hvala vam što ste saslušali.